baš drago što smo se ja i ti upoznali. Aha, i meni je drago. Tata, otko ti? Pa došao sam po tebe da se ne vraćaš samo iz škole. A kako ti ovaj drug? Pa tata, o te je moj momak. Ma kako mama, ko je rekao da smiješ imat momka? Pa rekla sam ja, on je baš dobar dječak. Mali, čisti. Ja sam sin od Huse. Ma vas dvoje ne možete biti, cura i momak. Vi ste rođaci. Mali, mrš kući. Kući idem. Ja sam čuo da imaš opasnog oca. Ma nije opasan tako, samo izgleda. Tata, rekla sam da ne moraš dolaziti po mene u školu. Ma moram doći, a ko ti ovaj sad drug? Nisam ja niko. On mi je momak, ali nije mi rođak. Ma ne smiješ imati momka dok ti ga ja ne nađem. Ti mali kren kući. Vrat se vama. A ma mali kren kući, nemoj da te ja tu učim. Vrati se vama, jesu me čuo što sam ti rekla. Pa hoću li ja sad ići ili neću? Nežni, ići nikuda. Tati, slušaj me sad. Nećeš mi ti tražiti momka. Ti, haj kući, nek me čeka ručak. Dobro, idem ja kući, nemoj se zabavljati. Šta ti gledaš? Ništa. Kreni spred mene.